vam poručujemo To. I onda poslije Uskrsa idemo u akciju. Na cijeloj Hrvatskoj šta? Na cijeloj Hrvatskoj, svi ćemo se učiti na topi. Ne damo Hrvatsku! Ne damo Hrvatsku! Copa! Le drapeau européen vient d'être tendu et maintenant on monte le drapeau croate. Un peuple qui n'a pas peur de son identité. U dalekoj zemlji okova